Došla sam ovom prilikom da uspostavimo neku saradnju između naše razvojne agencije i Adigesa u smislu podizanja snage kapaciteta malih srednjih preduzeća, poduzetništva. Tako. Šesta ili sedma godina dolazimo i na ljetni klub i na zimski klub. Jedino kad smo srećeni, tajming da ne odgovara, jedini razlog je taj da ne bi došli. Inače, pokušavamo da planiramo vreme da kad se te stvari događaju, oni su bar u tom dijelu korektni, na vreme najave, da može čovjek da lepo isplanira vreme. Ja se uvijek jako lijepo osjećam među prijateljima i u klubu i šire. Ovaj put sam stvarno iznenađena, s obzirom da bili smo pripremljeni da idemo u neku pećinu, ali nisam očekivala da je zaista ovakvo bogatstvo i prirode, i jako smo lijepo dočekani ovdje, tako da mi je baš prijalo. Zadovoljstvo je biti na tim klubovima. Uvek sretneš se sa onih od prethodnim klubovima koji već znaš, uvek upoznaš neki novi koji dođu, i uvek je svaki taj klub ne ponavlja se, nego uvek izabere se neka nova tema koja nas čeka ili kuca nam na vrat. Tako da interesantno je, zato smo i tu. Svakom od nas na prostorima bivše Jugoslavije je neophodno tržište. Jer svaki proizvođač koji bi imao neke ambicioznije planove zaista u svojoj zemlji ne može da ih ostvari. Tako da mislim da je neophodno i prilikom planiranja, normalno ako ćemo planirati neko strano tržište, da ćemo prvo gledati na zemlje u okruženju. A što se tiče kompatibilnosti i nekog vida saradnje, iz razloga što to vidimo kao veliki potencijal, smo i došli. Uvijek je, ne mora da je to samo kroz biznis, uvijek je imati jednog poznanika ili jednog prijatelja plus, i to je za mene jedno ogromno bogatstvo. Ja vidim neke naše zajedničke napore u nekoj zajedničkoj turističkoj ponudi, pogotovo ruralnoj, u zajedničkim naporima da se saobraćaj svede u neke standarde i kvalitet kakav bi bio potreban da se turizam, da se bilo koja grana privrede razvije. Jer sa ovakvim saobraćajnom infrastrukturom i ovim što mi sad imamo, to teško. Recimo, mi u Tuzli konkretno imamo aerodrom koji je jako slabo iskorišten. I mi se ovih dana su napori, znači ministarstva koji se bavi tom problematikom i našeg aerodroma su baš u tom pravcu da se poveže ovaj region, da se napravi jedna, ako ne turistička, a onda sigurno transportna kargo baza na našem aerodromu. I tu vidim dosta potencijala za cijeli ovaj region. Kada je ova pećina u pitanju, najimpozantniji pećinski otvor koji je visok 50 metara, najveći je pećinski otvor na Balkanu, treći je po veličini u svetu. Pećina je istraženi deo, odnosno deo koji je uređen za posetioce, dug je 555 metara, tako da je svakako pustolovina kroz pećinu zanimljiva turistima koji ovdje dođu.
svi pomalo, i putnici, namernici, i planinari, i oni koji u samom dolasku ne žele da uđu u pećinu, jer misle da je pećinski otvor sve što mogu da vide, uspem da ih ubedim da uđu unutra, a ja svaki put kad uđem u pećinu, otkrijem nešto novo. Pećinski nakit svakako svako od nas vidi na drugačiji nakit, način, tako da i ja kad god uđem vidim neki novi nakit koji podsjeća na nešto što ranije nisam videla. I naravno da sa svakim turistom koji uđe unutra delim njegove utiske, tako da kada su oni zadovoljni, zadovoljna sam i ja, i u svakom slučaju uvek imam novi doživljaj, iako moj posao deluje tako jednolično. Na moju veliku radost, turizam, seoski turizam kreće. U povoju je još uvek, ali smatram da se dosta ljudi okreće sad ovako nekim ruralnim predelima. Ipak su mesta kao što je Zlatibor i okolna veća mesta prevaziđena, tako da se ljudi okreću u prirodi, sve je više turista koji žele da ovde provedu vreme na mestima ovakvim. U blizini je Terzića avlija, takođe lepo mesto za da provedete nekoliko dana, a nadam se da će ljudima koji su ostali ovde da žive turizam doneti dobiti. U budućnosti, ako ne do sada, ovo je još uvek u povoju. Naš neki moto integracija u suštini. Ladižezov metod govori o poverenju, poštovanju i tako dalje. I ja jako volim što mi to radimo. Jel, znači, u suštini spajaš ljude i na kraju krajeva spajaš pametne ljude, a to je onda onako još lepše. Ja sećam jednom kad smo prvi put recimo neke naše klijente doveli negde i onda je jedan rekao, vidi, kaže, vidi ovi ljudi ovde, ova gomila, kaže, to se meni jako sviđa. Što se sviđa? Kaže, to su ljudi, znači, koji žele bolje. I ja stvarno mislim da moramo i to uraditi, znači, sem onoga da kažemo, radimo neke konsultinge, seminare, šta li, moraš spajati ljude da, koji žele bolje da rade neki, kako se to sad zove, networking, jel, umrežavanje u celoj priči, bilo ne samo internetom, ne samo Facebookom, nego da se ljudi spoje i na kraju kada razmene mišljenja. Ovo je više ideja, znači da ljudi iznose svoje mišljenja, svoja znanja, svoja iskustva i da to razmenjuju, jer to je jako dobro, tada možeš neke ideje steći. I više je to nego da je to sad jednosmerna komunikacija, mnogo više mora biti upravo umrežena komunikacija. Mudar je to svet. Reći će onoliko koliko misli i misli glavom, ali s druge strane, stvarno se ponekad može svašta naučiti. Znači, naravno da neće, uvek je, kao i on uvek o konkurenciji, uvek najlepše ili šta li, jel? Uvek će govoriti lepe stvari, ali će se ponekad i požaliti i na kraju krajeva ono što je interesantno, da jedan drugom mogu da razmene, znači da daju ideju. I to je možda najvažnije, znači da jednostavno slušajući jednoga, ovaj kaže, vidi, ja sam to rešio na drugi način. I verujte mi da to hoće. Znači, kad se napravi takva dobra klima, hoće. Cilj je da oni kao ljudi budu umreženi.